Ja sećam, bio si mali, sećam si one večeri kada si onim udarcem otvorio naš radio. Pratim tvoj razvoj od malena, znam tvoju porodicu, znam odnos svih vas, Mijalkovića, prema sportu, prema životu ovde u Pirotu, tako da na neki način ti si naš pravi primer na koji način mlad čovek može da iskoristi sve ono što su ovi ljudi koji rade u lokalnoj samoupravi u ovih 12 godina omogućili. Dakle, samo treba volja, samo treba upornost, energija, sve ostale uslove ovde u ovom gradu imate i da bi se stiglo do Uroša Mijalkovića treba mnogo toga da se radi. Pre svega hvala na ovako lepim rečima. Da, činjenice da, mislim, ja još uvek sebe ne smatram za neko merilo nekog vrhunskog sportiste svetskog ranga dok ne ostvarim te neke seniorske rezultate. Posle toga moći ćemo da pričamo, mada i tad ko zna. Ali da, za uspeh jednog sportiste je potrebno mnogo faktora. Znači, mnogo faktora, pre svega je to trening. Znači, bez toga možete da trenirate gde hoćete, ali neće biti. Broj dva su uslovi kojima se trenira. Ja sećam kako smo mi kretali pre ne znam koliko je to godina, više 15. godina, baš kad sam bio mali, ono, kako smo mi trenirali, krili smo se po školi i baš je bilo onako možda i tužno, ali evo sad ja sam došao u situaciju da kad dođemo ovde da imamo uslove bolje nego što može da ima bilo ko, bilo gde u Srbiji, to sam siguran. Znači, sa ovakvim uslovima i adekvatnim radom mislim da ima prostora za neke svetske domete i ako Bog da neke olimpijske domete, da. Počelo da ih ima da pokušavaju da stignu do tebe. Tu je tiha pa je nešto zastala. Sad sam čuo Luku Vasića, zovu ga u juniorsku reprezentaciju. Svaka čast. Da, imamo dvojicu malih tenisera koji su sve bolji i bolji. Imamo dobre atletičare, ali nije to moglo slučajno. Trebalo je da se stvore uslovi, da u svakom sportu postoji neki neša, da imamo halu, da imamo bazen, da imamo vas, mnogo vas, recimo kao što ih ima na Božićnoj školi, pa da iz svega toga izađu Uroš, Tiha, Luka i tako dalje. Pa znate kako, u sportu se vrši neka prirodna selekcija. Znači, nešto što neko može da obezbedi, to je masovnost. A ja mislim da Pirot što se tiče sporta ima sve moguće i sadržaje i apsolutno svu moguću masovnost što se tiče dece. E sad, dosta tu zavisi da li će neko, mislim, sport kao sport po meni nema svrhu da se, ako gledamo generalno, nema svrhu da svako dete bude prvog sveta, to je i nemoguće. Ali neka bude zdravo. E, to je svrha sporta. To ovde, mislim, svako ko dođe može da primeti na prvu loptu, što se kaže. A za vrhunske rezultate imamo i uslovi za to, to sam rekao. Sad, dosta je tu faktora. Mislim, stvoreni su svi uslovi da, recimo, u svakom sportu, to je neka politika lokalne samouprave koja je potpuno okej, dosta se ulaže, dosta se odvaja za sport, ali se dosta ulaže i u objekte, tako da samo treba volja, treba energija i ima gde da se svi ti mladi ljudi koji dolaze za tobom da se okupljaju. Pa znate kako, ja sad tu stvarno se trudim da politiku ne mešam. Ali ovo je život. Ali očigledno je da se radi dosta na tome i da svako ko gleda i poštuje tu neku mladost i gleda u budućnost, koncentrisuje na omladinu, to je neko moje mišljenje sada, da je to dobar potez, to je nešto što će da rezultira ne možda te iste godine, ali kroz 10 godina će to biti mnogo bolje, zato što jedno dete na treningu, jedno dete manje u ulici i u kafiću koji će da lumpuje cele noći. Upravo tako. Ono gde ja vidim, kraj mene je odrasla čerka koja je bila u sportu i mogu da pravim razliku u odnosu na druge. Sport je formirao jednu zdravu ličnost, evo primjera predamnom. I koncept ljudi koji vode ovaj grad je upravo to. Ajmo da stvorimo uslove da pravimo zdrave ličnosti.
Apsolutno se slažem s tim, to sam upravo rekao, jer... Ne mora svi da budu Uroš Mijalković, neka budu tamo. Ma neka budu bolji od mene, mislim, ja bih baš to volao. Ma da. Jer, ali, mislim, ljudi treba da budu u sportu, jer sport nema samo tu neku vrednost takmičenja, ili mnogo je to dublji, mnogo jači, svako ko je prošao kroz godinu dana treninga će to ukapira, kamo neko ko je ceo život u tome. A i pogotovo vi koji se bavite, mislim, u sportu ste ceo svoj život. Mnogo je škola sportskih i sve one imaju uslova i sad kad bi pravili neku matematiku, moja neka procena je da možda 2-3 hiljade mladih ljudi, dečice je tu po klubovima, što je velika pobeda s obzirom na to da su okupljeni, da se formiraju kao zdrave ličnosti i da će kroz vaspitanje mnogi od njih da steknu eventualno neki rezultat sportski, ali će biti zdravi ljudi u glavi i u telu. Da, mislim, naravno, to ponavljam, mislim, i od toga zavisi, ima puno faktora u razvoju dece, kao prvenstveno trener je tu možda neka ključna karika u tom nekom lancu, jer ja znam to po sebi, trener u jednom trenutku dođe da ima autoritet kao otac, otprilike. Tako da, mislim, i ti treneri koji rade sa djecom imaju veliku odgovornost. Mislim, verujem da su to ljudi koji su edukovani, koji su završili škole da bi se bavili time, ali napominjem da svakako sve što se radi na tom planu i sve što se ulaže u sport i za omladinu i za decu je pravi potez.